Ćao svima i dobrodošli u moj novi klip. Kao što vidite, danas radimo, pravimo pitu od Nesquika, tako čega, od čokolade, ne znam. Evo, znači, stavili smo jaja i tog jaja nisam video zato što igrao sam se sa tatom Minecraft, pa bla bla bla, nisam imao vremena, tako da se ovo mešam. Sad ti reci kad ja da prospem u ovu činiju. Doći moramo u naranđinu koru. Da, ali ovaj naranđa oprano, znači sad smo oprali, vidite, tu je lava bom okar je, bio je inače suv. Evo, znači sad da prospemo ovo sve. Pa još ne, treba da izrendamo. Dobro, onda, ali ja nisam umetnik ovoga. Drži ti pa će mama. Aje. Znači ti si isključila kameru? Drži. Sad malo mama nastupa. Sad moram malo mama da nastupa, jer ja ne znam tako dobro da rendam. Jer ja ću ovo sve da znači nastaće haos. Jer tako, evo ja snimam glavu. Evo vidite kako tu izgleda ono unutra. Evo čekaj da se vidi, da ne vidi se mami ruke. Znači vidi se, vidite ovo naranđa, to je tačkice. E, to je od naranđe. I sad kad mi to napravimo, prosućemo u ovu tepsu, evo vidite tu. Tu gde je ova tacna, ali vidite, ovde je stavljena kesa. Kesa. Nije kesa, to je za pečenje papir. To je za pečenje papir, izvinite ljudi. Papir za pečenje. Papir za pečenje i sad ćemo staviti Nesquika. Mislim, ove čokolade, evo vidite. To uvek ja stavljam u moj kakao. Evo vidite kako izgleda, znači meni je to užasno fino kad stavim to u kakao. Ja mama to meša. Sigurno će biti jako fino. Jer ja želim da jedem. Ja baš želim tako. Baš želim da jedem i baš me interesuje kakva će biti ukus. Eto zato. Evo, mi smo u kuhinji, evo vidite, kuhinja nam baš nije nešto ogromno, ali ajde. A tu su nam ovi opasni noževi, evo vidite. To kad izvadim, znači bojim se njih. Znači to, vidite koliko su. Vidite, znači baš ostri. E, sad ja nastupam, mama opet snima, ja prosipam. Evo, izvoli mama. Hola, čekaj, da držim. Dobro. Evo, sad ću ja da uzme i lepo da sipam ovo što nežnije mogu. Dosta? Dosta? Pola, dosta. Hoću da nastavim da sipam. Dobro, hvala. Čekaj, ovo moram da... Dosta, sad stavimo kakao. Evo, čekaj, malo da napupije. Ovo ćemo da ostavimo, jer stvarno smo baš previše. Sad kakao. Neskvi? Kao sa čime? Sa kašikom. Op, evo ovako je. Čekaj. Tak. Kora. Kad ovo pojedete, znači, pišite dole u komentar ako vi volite to. Znači ja sam pojel koru, ja mislio da... Ovde? Da. Ja, ovde? Da. Stavim. Ovde? Jedno, dve kašike stavim. Ja mislim da to unutra od naranđe i fuj, odratno je. Ne znam šta će. Možeš staviti još jednu kašiku. Znači, fuj, odratno je. Ja mislim još da to od unutra fino i ono probaš od kore. Fuj. I eto, baš je odratno. Znači, kad vi pojedete, znači... Znači, stvarno nikad namajte to jesti, znači stvarno odratno. Ovo izgleda kao banana. Čokoladna banana. Usto odratan ukus. Nemo. Baš šokla. Šta da radim? Ja vidite kako izgleda. Kao čokolada. E sad. Ja ću ovo da promešam. Šta ćemo raditi s ovim? E, sad sipaj na to. Možda još malo da stavimo. Stavi još malo. Dobro. Evo ovako, dobro, ja ću ovo da promešam. Mama toliko pa udavit ću se. Ovdje malo da spojimo, da ide dole. Ovo moramo malo boje da promešamo.